Da li je istina da je veština pravljenja pice ravna nauci i šta je sve potrebno da bismo imali idealno testo za picu? To su samo neka od pitanja na koje ćemo odgovoriti danas u emisiji Gastro Maestro. Ljubitelji pice, spremite se. Pavle Branković, sertifikovani pizza majstor i vlasnik restorana Pizzagram iz Beograda je današnji gastromaestro. Dobar dan, kako si Pavle? Odlično, odlično, kako si ti Slavo? Molim te, priključi mi se ovde stolu i da malo pričamo o tome koje sve vrste pizza postoje. Ja sam recimo bio u zabludi, na internetu piše da postoji napolitana i romana. A ti kažeš ne, postoji i. Pazi, postoji mnogo vrsta pizza. Znači, kod nas je uglavnom percepcija da su to dve, napolitana i kao romana, jer su najpoznatije. Mada romana ne bih ni rekao da ulazi u najpoznatije, jer imamo i tu podvrste. Ali napolitana je kao najpoznatije, najrasprostranjenije. Sad, razlika je velika. Znači, kada bi ti sad ovde servirao sve, video bi odmah da je ozbiljna razlika. To jest, napolitana je kao osnova, to je onako malo, kako bih rekao, testavija pizza. Znači, nju karakterističu one velike rubovi i onako malo žilavije. Tako je. Ne, nisu, one su tanke, ali su debeli rubovi. Baš su mnogo, upadljivo su debeli rubovi. Oni klobuci što se dobiju. I to je onako malo testavo, žilavije testo. Znači, to su pice koje se peku isključivo u peci na drva i na velikim temperaturama u kratkom periodu. I onda su one dobijaju tu strukturu i tu, kažem, žilavost. Molim te da te pitam, Pavle, jednu stvar. Da li mi u kućnim uslovima možemo da dobijemo pice kao što ih dobijamo u pizzerijama koje peku peć na drva, 300-400 stepeni? Pretpostavljam da mi to ne možemo da radimo. Pa, teško. Realno je teško, jer nemaš uslova za... Nemaš veliku temperaturu. Tako je. Pazi, sad možda se napravi, recimo, možda se napravi približno idealne uslovi, a to je, recimo, kada bi u kućnoj rerni imali onaj kamen za picu, koji može se kupi. Znači, kupi se kamen za picu. Zagriješ ga. Tako je. I on se stavi, recimo, sad umjesto na rešetku staviš kamen. Da. I onda kada se napravi testo, to testo ide direktno na kamen. I onda su tri uslovi već drugačiji. I ispeče se za 4-5 minuta koliko je potrebno pici. I onda se ide pica na maksimum i to je nešto što može približno da izvuče neku profesionalnu picu. Mnogo ću te pitati u vezi sa picom danas. Za sam početak emisije mi pravimo u stvari testo za picu. Ono što odlikuje dobru picu, to je dobro testo. Sa tim ćemo se složiti. Šta radimo za u stvari pripremanje testa odmah? Pa ništa, znači prvo osnova je, hoćemo da krenemo da spremamo. Krećemo. Osnova je brašno, znači šta je osnova svake pice, to su brašno, kvasac, voda i so. To je suština, znači krećemo od brašna. E sad vidi, mi imamo ovde mikser, ovo su odlični mikseri. Senkorovi mikseri, odlični. To je profi mikser koji je fiksiran i na njemu se pravi potpuno druga priča. E sad možda da se radi ručno. Ti ovo izdvojim ovako, da možeš da lakše radiš. Znači idemo prvo brašno. Dobro. E sad, što se tiče tipa brašna, kada smo se dogovarali za emisiju šta da nabavimo, šta ti donosiš, rekao si molim vas 0-0 brašno. Tako je. Zašto? Pa 0-0 je brašno za picu. Tako je, 0-0, kada vidite oznaku u radnji, kada gledaš brašno i vidiš oznaku 0-0, to je brašno za picu. To je to. I sad, šta je, sad kad kažem brašno za picu, šta to znači, što je za picu? Pa zato što pica je bolja, bolja je sa time. Sa 0-0, a može zamena da bude šta? Može da bude i T400, može da, znači to su, mislim, može da se napravi od bilo kog brašna, testo koje je okej. Ali ovo možemo da nađemo u nekim veleprodajama, koliko ja znam. Može da se nađe. I ovo je, recimo, ovo brašno imaš, šta je bitno, apsorpcija vode, znači to brašno bolje upija, može više vode da upije, drugo kod fermentacije, znači prosto drugačije rezultate, da. To se vidi na kraju. Ovde imamo i maslinovo ulje, imamo suvi kvasac pekarski, je li tako? Tako je, tako je. Šta stavljamo sve? Znači prvo idemo brašno i idemo kvasac. Znači okvirno negde na kilogram brašna
2-3 grama ovog pekarskog kvasca je sasvim okej. Znači, nisu neke velike količine. Znači, treba biti obazriv, jer pazi, znači, može da se, naravno, može staviti više kvasca, ali onda se pizza... Bude predebela i ne bude... Znači, malo je okej. Evo, ja ću ti pomoći, ako hoćeš, pošto sam... to je to. To je to, znači, ovde vratimo. Na ovu ruku, dobro, ajde sada. To je to. To je to. Okej, znači, mikser je spreman, pustimo ga malo sa kvasem da pomešamo brašno i kvasec i krećemo da dodajemo vodu. Sada samo da uzmem vodu. Dobro. Znači, voda se postepeno dodaje. Tako je. Znači, voda se postepeno dodaje s tim što veća količina vode ide na samom početku. Znači, možemo kažemo da negde 80% vode se dodaje u prvih minut dva. Znači, da brašno upije. Dobro. A li postoji različitosti u testu kada pričamo recimo Napolitana, Sicilijana, Romana? Je li to jedno te isto testo ili ipak postoji... Razlika u pravljenju testa? Pa naravno, razlika u pravljenju testa, u tome je poenta. Znači, poenta je da je testo se drugačije sprema. Znači, nije u nadevu, nego je u testu. Tako je, tako je. Jasno. E, to je što si lepo rekao, znači, to je glavna zabluda. Kada neko kaže, uglavnom je percepcija, kažeš, je pizza napolitana i sad neko misli da je u stvari napolitana kombinacija nekih sastojaka. Sastojaka, a nije nego je testo. Samo je testo. Jer, na primer, i napolitana, i romana, i sicilijana, i svaka pizza imaš margaritu. Tako je. A to ti je u suštini pizza sa paradajz pelatom i sa mozzarellom. To je to. I evo ga. Evo ga, to je otprilike to. Umešano je, jel da? To je otprilike to. To je to, možemo da gasimo. Tako je. Znači, evo vidiš kako je lepo glatko. Svaka čast. To je to. Sada ovako i podignemo samo. Uopa! To je to. E, možemo da ga izvadimo, bravo. I pomerit ću samo ovaj senkor da nam ne smeta, a ti nastavljaj da radiš. Šta sad u principu radimo? Sad ga razvlačimo na... Sad ćemo da oblikujemo. Znači, sada bi testo trebalo da stoji u masi. E, sad imamo dve vrste, pazi. Znači, možemo, oblikovat ćemo ovo testo. Znači, šta bi ovo trebalo, vidiš kako je trenutno. Da, lepljivo. Tako je. Trenutno samo da ga, vidiš, jasno. To je suština, digne se, da bi se lepo oblikuo. Znači, digne se i prevrne se. Aha. Dobro. Da bi bilo potpuno glatko. Vidiš? Jasno. A vidiš, baš je lepo glatko ispalo. Tako je. To je to što nam je trebalo. Tako je, to je to. I prava jufkica. To je to. To je sad količina za jednu picu? Pa, ovde, znači, okvirno. Okvirno jedna pizza, u zavisnosti od toga kako je oprema, znači u kojoj ćemo peći, ali jedna ova kao jufkica bi trebalo da bude 250 grama. Dobro. Do 250, znači ako je manji tiganj, ako je manji pleh, od 200 do 250 grama. E sad mi ćemo iz ovoga izvući dve. Dobro, znači dve pice. Tako je, tako. Ovdje će biti za dve pice. E sad, znači šta se dešava? Oblikovali smo. Ovako bi trebalo sada da stoji u masi. Dobro. Imamo dva pravca. Znači može da stoji u masi neki pola sata. I onda da ga isparcelišamo, znači napravimo ovde dve jufkice i te dve jufkice stavimo u frižider na 24 sata. To bi bila idealna... Fermentacija. Tako, idealna. Znači, kada pričamo o fermentaciji, što je bitno? Bitno je fermentacija za... Znači, a kada se odrazi, kada se završi proces fermentacije, ta pizza sutradan je lakša za varenje. Za varenje. Tako, znači... I postoji još jedan generalni savjet, a to je, ako vam se pije mnogo vode posle pice, znači da testo nije bilo dobro. Tako je. Ako je slano, znači ako je osjećaj da se žedni, znači da testo nije odradilo proces fermentacije. Tako je. E sad, znači mi možemo da ga ostavimo ovako pola sata, ono stoji, mi napravimo dve jufkice i stavimo ih u frižider sutra 24 sata. Imamo tu opciju ili imamo opciju da ga ubacimo u masi. Dobro. Znači ubacimo ga ovakvog celog u posudu, prekrijemo ovom folijom i stavimo ga u masi, znači stavimo ga tako kako je, opet u frižider 24 sata i sutra delimo, a ne sada. Znači možemo da ga delimo sada, možemo da delimo sutra. Mi ćemo ga sada podeliti. Pa ajde, možemo sada da ga podelimo. I stavit ćemo na čuvanje, ove dve jufke ovako u ovoj posudu. E sad šta još može da bude? Dobro. Deliš sa nožem ili kako? Pa najbolje može nož. Može nož. E sad, znači, još jedna stvar. Kada stoji ovako, znači ovo testo bi trebalo da stoji sad recimo neki pola sata, to sam ti rekao, pola sata, ali prekriveno ili folijom ili malo sa maslinovim uljem. Znači, varijanta je sledeća, znači uporacimo malo maslinovog ulja. Izvolim. To sve rukama radiš, nema sa pizza majstori, to sve rade rukama, nema tu. Vidi ga lepotica. To je to, znači ono ovako. Baš je lepo. Može da stoji sad recimo pola sata. E, i posle toga ga mi pravimo. Sad ćemo mi da ga pustimo. I sad recimo kod nas je odstojalo pola sata. Tako je. Evo ga, prošlo vreme, pap, pola sata. Tako to ide u emisiji Gastromaestro. Prošlo je pola sata. Dobro.
pošto je prošlo pola sata, mi sada ćemo da ga podelimo na dva dela. Za dve pice. Tako je, za dve pice. E sad, znači ovo sam malo pre sam oblikovao jednu vrstu, kako sam ga oblikovao previjenjem, da bi se napravilo bolje ljufkice, idemo ovako. Može jednom rukom, sve. Znači, uglavnom se gura testo od 100. Dobro. I zatvara se dole. I zato si ga i posuo malo sa maslinovim uljem da bi bilo lakše da se... Ja sam ga posuo za maslinovim uljem da bi ono stajalo, da bi zadržalo svoju elastičnost i da bi zadržalo da se ne bi hvatala kora. Znači, ja sam ga faktički izolovao. Znači, mi smo mogli da stavimo i foliju i ona bi ga takođe sačuvala u ovom stajanju. Dobro. Viš, znači... I dobili smo dve ljufkice. Tako, dobili smo dve ljufkice i to je to. I to sad ostavljamo svećih... Sad ove ljufkice, tako. Evi sad, znači, kako bi to trebalo da bude... Lepo i glatko. Odlično, super. Znači, sad ih ostavljamo ovako, ih ostavljamo 24 sata. Ili, znači, ukoliko nemate, ne zanima vas fermentacija, nije problem da li će da bude malo teže na stomak ili neće. Pazi, neće to da bude teško na stomak, da ti sad ne znam ja pravi problem, ali govorim u idealnom uslovima. Dobro. Znači, može da stoji ovako 2-3 sata i onda mu također može da se radi. Da. Mi smo sada, Pavle, u stvari završili sa pravljenjem testa. Tako je. Mi možemo sada da pogledamo i namirnice koje smo koristili za pravljenje testa i da odmah krećemo na prvu picu koju pripremamo, a to je... Margarita. Margarita, normalno. Margarita, jednostavna, omiljena pizza kako u Italiji, tako širom sveta i mislim da je to u stvari jedno od jela koje su najomiljeniji u svetu. Došlo je vreme da pripremamo od testa koje smo pripremili, to jest Pavle je unapred pripremio testo. Pavle, ti si u stvari 8 ljufkica već fermentisale su, sve je sve u redu. Ove stoje već 24 sata. Znači, one su svoje odradile, odradile su 24 sata i kada su bile u frižderu 24 sata, ja sam ih izvadio i posle toga su bile napolju još jedno 3 sata. Ajde, radimo. One su sada idemo. Šta radimo? Ništa, stavimo brašno kao osnovu, gde ćemo da razlačimo ove. Znači, jedno tebi, jedno meni. Može. Ajde, da zajedno radimo. To je to, stavit ću ga ovde sebi. Dobro. Pazi sad ovako, znači ovde ću da ti stavim ovu, ti ćeš da pratiš šta ja budem radio. Još? Treba još? Ne, uzit ćemo dalje. Znači stavljamo malo brašna preko, preko ljufkica, tako je. I sada imamo nešto čime ćemo, malo ćemo improvizovati što se tiče vađenja. Malo ćemo se samo razdvojiti. Može. Znači odvoji se testo i gledamo da ga izvadimo celo. Znači gledamo da ono bude lepo. Lepo izvađeno. Dobro. To je to, to je tvoje. Aj sad, da vidim šta se tu radi. Čekaj, ne počinji. Ne počinji, ne diraj ništa. Ne počinji dok ne izbadimo sve. E sad šta je poenta? Gledaj sad, pažljivo prati. Dobro, ja ću skloniti samo ovo. Šta hoćemo da uradimo? Znači, ovo je sad testo odradilo svoje i puno je vazduha. Znači, želimo da zadržimo vazduh, viš kako mekamo. Jesno. Znači, da zadržimo vazduh, nećemo da ga ubijemo. Znači, idemo iz sredine ka rubom. Ja volim pice koje imaju rubove. Dobro, kako ide? I hoćemo da sad vazduh upumpamo u rubove. Znači, idemo iz sredine, vidi ovako, pap. Samo istiskaš lagano i praviš mu rub, vidiš? Okej, aaa, bravo. Kapiraš? I koliko treba da bude veliko? Pa pazi, veliko ukoliko ti je tiganj veliki. Ovo pravimo u tiganju? Tako je. Ovo će sad biti pripremu u tiganju. Bravo, a inače može da ide u rerno, tako? Tako je, tako može da ide. Vidiš, znači onda kad smo došli do toga, uzmeš malo ga razvučaš, gledaš da rubove ne diraš. Ne diram, evo ništa. To je to. Lepo ti ide. A? Lepo ti ide. Rekao bih da si prirodan talent. Jo, pa čekaj, ali zanimljivo je. Vidiš, viš kako je meko. I ovo, viš kako ti je lepo ovi mehurići? Pa jeste, viš kako ja to radim lepo. Pa ne, ovo je prezanimljivo. Vidi, pošto sad gledam koliki je tiganj, znači dobili smo neku formu. Viš? Dobro. Ja ne bih ga, da ne bude preveliko. Gledam da li je to okej, ja mislim da je to okej. Vidi, ovo se ništa ne razpravlja. Vidi bre, ja sam čoveče, alo. Jedna stvar samo pre nego što ubacimo tiganj. Ovo je genijal.
To je to. Znači, razvukli smo na neku dimenziju koju želimo. Ja mislim da je to okej. Stavimo malo maslinovog ulja. Dobro. Prlo malo tigan. Znači, tigan se zagreje dobro pre. Čekaj, nisam nikad jeo picu iz tiganja. Sad ćeš da vidiš. Ovo je super. Tigan je samo početni korak. A, pa se onda posle zapeče u... Tako je. Znači, idemo sada. Evo, napravio sam. To je to. Vidi klobučiće. Malo. Podmazao si maslinovim uljem. Tako je. I sad je sledeći korak. Sledeći korak je da prebacujemo ovo testo tu, s tim što pre toga samo da završimo paradajz. Aha, dobro. Ostali smo, znači paradajz, jedna stvar, znači treba mi samo so, sobo. I treba ti verovatno štapni blender, jel? Ne, ne treba mi ništa. Ja volim odavde, vidi. Nema potrebe za štapnim blenderom, rukama se to sve odradi lepo jer dobijemo paradajz komadiće. So može? Može, malo soli. I maslinovog ulja. Dovoljno? To je okej. To je okej. Znači, ovde može da se začini posebno nekim, ukoliko je potrebno... Dovoljno. Okej, to je okej. Znači, ukoliko je potrebno, može se začini bosiljkom, može se začini origanom. Znači, ali to je to, ne bih išao pre... Uglavnom, dosta ljudi stavlja ovde i šećer. Znači, ovo je, dakle, osnova za italijansko... I tako. I znači, pravim je na najautentičniji mogući način rukama. Znači, ne radimo, ne ide nigde mikse da bi baš dobili, vidiš, da bi dobili komade paradajza. Bravo. E, možemo na sledeći korak da pređemo? Može. Evo samo ja da... Možeš i da opereš ruke ako želiš. Želim, potrebno je. Želim, potrebno je. Izvolite, šefe. Hvala. I sada stavljamo, pretpostavljamo ovo testo na tiganj. Tako je. Dobro. Uzeću samo u krpu. Hoćemo tvoje ovo testo? Može. Da prebacujem? Može. Stavljam na tiganj? Stavi. Vola. Lepo ga raširiš, to ti je to. To je to. E, sad ga pustimo, znači da se on krene... Da se zapeče, malo, od dole. Tako je, on kreće da se peče od dole. Dobro. Ovdje je bilo malo puklo, pa ćemo da ga samo zatvoriti, jer da ne bi želi da se zapi. Dobro, jel ide na četvorku ili treba jače? Treba na maksimum. Maksimum, devetka. Dobro. E, sada, znači uzimamo paradajz. Okej. Dok se ovo zapeče, uzimamo paradajz. Tu. Uzmemo malo mozarele. Zamolit ću te da pređeš ovde kako bi gledalci to videli. Znači, isečemo mozarelu. Sad, mozarela, ukoliko je vodenjava, a dešava se da bude da ima dosta vode, uzmite samo malo i ostavite, samo malo se ocedi, eto, to je to. Da ne bi bilo previše. Malo se ocedi. Ali ovo su ono mozarela jaja. Tako je. Popularna, tako da 125 grama ima u jednom, to je dovoljno za jednu picu. Malo, zavisi ste opet od dimenzije pice, ali za jednu ukoliko hoćete da bude bogata. Da, a hoćemo da bude bogata, sa mozarelom se nikad ne može se preterati s mozarelom što se tiče mozarelom. To je to. Znači, spremili smo komade, ja volim da tu bude malo deblji komade mozarele. Aha. Dobro. Ovo je lepo već počelo da krcka. Ako, ona se sad polako pumpa, vidiš. Znači, ona se zagreva, vazduh drži se sve kako treba i idemo... Začinjamo. Znači, idemo, stavljamo paradajz. Dobro. Pelat. Tako je. I, naravno, sveto grđe je da stavite jednu stvar na pizzu. A to je kečap. Nikako. Znači, kada uđete u pizzeriju, evo jedan savjet, kada uđete u pizzeriju i ponude vam kečap da stavite na pizzu, nemojte više nikada uđete u tu pizzeriju. Znate da nije ozbiljna? Da, to nije ozbiljna. To nije ozbiljna pizzerija. Apsolutno. Mislim, stvarno, nije ono sad kao da je priča nešto protiv, zašto ne kečap ili... Mislim, kečap je loša namirnica, generalno puna šećera, mislim, grozno namirnica. Trebalo bi da se izbjegava generalno, a ovo je čist paradajz, to je jedini razlog zašto ne. Nije ono kao da nešto ti neće biti valjalo, u smislu kečap je kao... A to kao malo uštede, kao stavit ćemo kečap umjesto pelata, pa nemoj molim. To je jednostavno loša namirnica. Znači, stavili smo ovaj paradajz, malo... Parmezana. Parmezana u kockama. Znači, naravno da se na osnovu. To je to. Dobro. I mozzarella. Dobro. E, sad bi bilo lepo, recimo, ukoliko ima bosiljka, znači, opet ovde može da se doda još bosiljak kao namirnica i to je to. Znači, ovo je osnova margarita. Dobro. To je to. I koliko se, kako si rekao, nekih 4-5 minuta na ringli i onda kasnije u rernu. Tako, i onda idemo u rernu. Prvi put, ja ne znam da li ste ovo nekada videli, ja prvi put sada gledam u stvari picu na ringli. Stavit ćemo još malo maslinovog ulja preko.
I kasnije pretpostavljam da kada uđe u rernu, manje se termički obrađuje. Tako je. Znači, poenta je samo da bude na najviše tačke. Znači, ona ide, tako je. Dignemo rešetku na vrh. Ovde se pizza peče dok se ne uhvati osnova dole. Znači, mora da se testo zapeče od ozdo. Kada se testo zapeče od ozdo, kada vidiš da je dobilo boju, kada je pečeno dole, onda ubacujemo ceo tiganj u rernu na maksimum gore. Rerna je podešena na maksimum i valjalo bi da se stavi na grill. To ćemo sada da promenimo. I koliko bude nekih 4-5 minuta, ili tako bude tamo? Pa pazi, u rerni je još možda 2 minuta maksimalno. Još 2 minuta maksimalno. Čuli ste sve korake koje ćemo da uradimo što se tiče ove prve pice i mislim da je sada vreme, Pavle, da se ti i ja malo igramo, da ti postavim neka pitanja u vezi sa picom, a da idemo odmah i na kapričozu kao naš drugi recept u današnjoj emisiji. Koji su najbolji sirevi za picu? Mozzarella, broj 1. Mozzarella je kao osnova. Znači, možemo da kombinujemo malo i gorgonzola, ali mozzarella je kao osnova za svaku picu. Šta nikada ne stavljaš na ovo jelo? Šećer. Najčudniji sastojak koji si koristio? Ćevape. Slatka pizza, da ili ne? Da. Šta je to pizza alla romana? Pizza alla romana je pizza u plehu malo deblje vrste. Tvoja omiljena vrsta pizza i šta ona sadrži? Margarita. Sadrži paradajz, mozzarellu i maslinovo ulje. Koje su popularne vrste pizza? Pa najpopularnije je kapričoza i margarita. Kada se stavlja origano, pre ili posle pečenja? Pre. Šta od namirnica nikada ne ide u peć? Ne idu pršute. U čemu je tajna dobre pice? U testu i kvalitetnim sirovinama. Došli smo i do drugog recepta, poznata kapričoza, ali na drugačiji način i na pravi način, kako Italijani to rade, rekao bih, jel da? Ne do kraja. Ne do kraja. Iskoristit ćemo ovde ovo testo koje sam ja već napravio i lepo razvukao, moraš priznati. Da, izuzetno. Izuzetno. Ovde sam stavio maslinovo ulje. Malo, vrlo, da. Vrlo malo maslinovog ulja. Vrlo malo i sad stavljamo samo da se to lepo ispeče. Tako je. Evo ga. I razvučem po svim krajevima. To je to. I to je to. To je to. E sad, majstore, izvolite. Tako je. Nadevate picu sa čim... Svim ide kapričoza inače. Kapričoza ide paradajz, ide mozzarella, idu pečurke, idu artičoke. Aha. Zato sam rekao skoro je kao ito. Ja kad sam bio u Italiji, to je nevjerovatno da Italijani u svaku picu stavljaju artičoke. Da, artičoke su vrlo dostupne. Ja sam, na primjer, kod nas to ne ide. Ja sam par puta probao u svojim lokalima da progovorim artičoke i to je... Pa naši ljudi ne znaju šta je artičoka. Ja ne idem. Pa upravo to. I slabo se nalazi kod nas. Tako je. Logično je što naši ljudi ne znaju. Nema da ni da se kupi. Pa nema da se kupi. Stavljamo isto pelat, jel tako? Stavimo pelat. Dobro. Lepo ga razmažemo. Znači, vidiš ovde kako smo ostavili lepe rubove. Ja to volim. Znači, ali... Misliš kako sam ja ostavio? Kako si ti ostavio lepe rubove? Ti to voliš. Ja to volim. Inače, naravno, ona može da bude i ravna. Ne preteruješ nikada sa namirnicama koje stavljaš unutra? Ne. Poenta je sledeće, ovo je jedna vrlo zanimljiva stvar. Znači, ukoliko je testo, recimo 250 grama, rekli smo da je otprilike 250 grama. Dobro. Količina namirnica koja ide ne sme da bude teža od 250 grama. I to je to. To je ono zlatno pravilo. Šta nafilujemo tamo, ne smemo da stavimo sad svega i da stavimo u peću. Neće se lepo ispeći. A naši ljudi vole kad ide bogatu picu. Daj stavi mi još i ovo. Ne ide. Onda opteretiš i stomak i sve živo i nije ti dobro. Sad ćemo staviti malo mozzarele dole kao osnovu. Dobro. Preneću ti ovo sve da možeš da ti bude dostupno. Može. I samo da je šunke. I šunkica. Evo ga. Tu je šunkica. To je to. Znači, ne stavljam svu mozzarellu dole. Nož, ako ti treba za sečenje šunke, tu je.
Da, po tri. Evo ga, prava pekarska emisija. Ne da smo napravili rusvaj u studiju, ali to je čar kad se pravi pizza. Ja ne znam, voli domaćin se to uradila kod kuće? Pa, pitanje, da. Pitanje. Ja volim da su namirnice rustično nabacane. Znači, ne volim kad se... Ovo... Nikako. Znači, dovoljno da se to malo nabaca. Stavimo mozzarele preko. Da. E, od tih karakterističnih namirnica koje se stavljaju, šta može još da se stavlja? Mislim, nadev sad može da bude zaista drugačiji, ali recimo kad pravimo neku domaćinsku picu kod kuće, šta je ono što ti preporučuješ da se stavi na picu? Misliš od mesa? Neko meso ili nešto. Pa pazi, znači šta je dobro? Dobri su, meni je osnova, znači pored ovih bazičnih kao margarita, ja volim sa dobrim kulenom. Kulen. To je sa dobrom kobasicom. Da. Ja, recimo, to je... On odmah ide u peć da se peče zajedno sa picom, je li tako? Tako, tako, tako. Sem šunke koja ne ide... Šunka ide, ne ide pršuta. Pršuta, pardon. Znači, fina pršuta, ona ne ide da se peče. Ali šunka, kobasica bilo koje vrste, znači kulen bilo koje vrste. Sad, ako možda staviš i pečenicu, možda staviš svoj vrat, možda staviš šta god od tih mesa, oni se peku. Ne, samo se šunka ne peče. Ovaj, pardon, pršuta. Jasno. Znači, ovdje ćemo završiti, stavit ćemo malo i šampinjona preko. E sad, šampinjoni mogu da idu tu i sveži, međutim, mogu da idu i na neki drugi način, a to je... Pa, pazi, da bi bile najlepši, ja volim da ih spremim, da ih pre toga termički obradim. Znači, malo sa malo maslinovog ulja, sa malo belog luka, u rerni, to je 5-6 minuta. Znači, oni dobiju sami, ja volim da oni sami po sebi imaju neki dobar ukus. Jasno. I onda oni daju poseban kvalitet pici. Da. E sad, viš kako je ovdje lepo, kako se na toploti pumpa vazduh od ozda. Bravo, svaka čast. Viš kako su rubu. Sad, samu tu picu stavljamo origano preko, ne stavljamo origano, recimo, kad ne bi bila kapričoza. Jel može origano stavljati na kapričozu? Pa može, naravno, zašto da ne? Mislim, Je se stavlja pre ili posle peče? Pre. Pre peče. Mada se jaga na kapričozu ne stavljam. Sveže začinske biljke stavljaju se pre ili posle? Zavisi koje. Bosiljak, recimo? Ja recimo stavim, bosiljak možda staviti, opet zavisi koje. I pre i posle. I pre i posle. I pre i posle. Znači, ukoliko na margariti, recimo, da smo ga imali sada za margaritu, ide direktno na paradajz. I onda se peče zajedno sa... Ali on se peče 4-5 minuta, tako da nije problem. Tako je, to je to. E sad, znači, postoji, na primjer, ako hoćeš da ga osjetiš, da se bude sveži, da sveži bosiljak, recimo na pizzu koja se kasnije dodaje dosta nadeva, onda može ide i bosiljak na samom kraju. Jasno, jesmo mi završili sada ovu kapriču? Pa, pazi, znači, šta je bitno? Znači, gledamo, ona se suštinski peče u tiganju, pratimo šta se dole dešava. Aha. Znači, kada ona malo dobije dole, znači, kada se zapeče od ozdo, završili smo je sa tiganjem i onda ili tiganj ide ceo u rernu, kao što smo malo pre stavili, u tome treba se voditi računa. Znači, ukoliko je plastična, ovo naravno ne može. Jasno, ne može, mora da ide ovaj tigan koji je za rernu. Ali ovo je sad već spreman, je li tako, za rernu, zato što se već lepo, čini mi se, zapeklo dole i može već da ide na grill 250 stepeni. Tako je. Dobro. Ja stavljam ovo sve unutra. Dakle, na grill i nama je samo ostalo sada da sačekamo nekih 4-5 minuta da se to lepo zapeče od gore, da vidimo namirnice koje su bile potrebne za kapričozu i da vidimo na kraju šta smo sve uradili, da se počastimo malo. Može, može. Može, može. Danas smo se potrudili da rasvetlimo tajne pravljenja dobre pice u kućnim uslovima. Dve pice smo napravili, dve osnovne pice. Jedna je... Margarita, a druga je... Kapričoza. Evo vidite i testo koje je fermentisalo. Mislim da smo lepo objasnili kako treba da se napravi dobro testo i ono što je najbitnije možda da kažemo ponovo jeste da testo u stvari čini dobru picu, a ne i sam nadev. E sad, ono što možemo i ne moramo da uradimo jeste to je da stavimo i... Možemo malo maslinovog ulja, znači, ali ovo je sad individualno. Ko voli maslinovo ulje i ko ne voli, ko više voli same ivice da budu malo mekše i malo lepše, možemo da prebežemo. A i estetski je dosta lepše. Onda ćemo da ostavimo jednu nepremazanu, a jednu ćemo premazati. Evo sada, u stvari kapričozu mažemo. To je to. I to je to. Pavle,
Svaka ti čast, hvala ti što si bio u emisiji Gastromaestro i što si nam stvarno otkrio neke tajne koje nismo znali kako se u stvari pravi pizza u kućnim uslovima. Drago mi je da smo neke stvari razrešili i nadam se da će nekome biti od koristi. Jeste, a to toliko miriše da ja sad samo predlažem da mi u stvari završavamo emisiju i da jedemo mi ove pice, a vas pozivam da nas gledate svakog radnog dana na dve sjajne televizije, K1 i TV Doktor, emisija Gastromaestro, naravno, prijatno i doviđenja. A sada jedemo. Znači, koristimo ovo i sečemo. Tako je, seći. Ajde.